Tokom današnjeg druženja pričamo o lepim stvarima, pričamo o muzici i uspehu i pričamo sa našim sugrađaninom Stefanom Babićem. Stefan je rodom iz Velikih Crvljana, tamo i živi, od malena se bavi muzikom, uspešan je na tom polju, ali uspešan je i na drugim poljima. On je dokaz da se voljom i upornošću sve postiže. Dobrodošao u studiju televizije GEM. Hvala, bolje vas, hvala na koje lepo najavi. Stefane, kao što sam rekla, uspešan si na mnogim poljima, ali ono čime se trenutno baviš, što je tvoja preokupacija i ljubav, jeste muzika. Od sedmog razreda si počeo da pevaš. Kako je izgledao taj put i zašto baš muzika? Pa, ono, što se kaže, to je malo i porodičan talent. Deda, moj brat moje bake, on je čovjek koji svira harmoniku i koji je snimao dosta pesama. Sada, vjerojatno, stariji gledalci znaju Radojko Stojković. Tako ono, možda malo uz njega, kad je dolazio, pa sam tako nešto malo zavoleo, ali da kažem da sam prepoznat talent, baš za pevanje, to je bio prilike sedmi razred, kad smo bili klinici, pa smo kao počeli s neke televizijske emisije, to muzičkog tipa, pa kao svako nešto pevuši, i onda kao ljudima se svidjelo kako to izgleda prilike. I onda kao dete ko dete, kad se nešto svidi, i onda krenulo tako. Međutim, da kažem, aktualno, baš da je aktualno, da kažem da živimo toga, da se bavim muzikom, znači da se baš tim okupiram. To je krenulo negde pre 5 godina, to je kad sam upisao master studije na fakultetu, pošto prethodno nisam mogao da se bavim, pokušao sam, ali nikako nije moglo da se uskladi škola i muzika. Da budeš uspešan, da se ostvariš i u jednom i u drugom, jer uvek je nešto kako je kočilo. Znači, spomenuo si fakultet, završio si mašinski fakultet. Mašinski fakultet. I sada estrada i obrazovanje često ne idu zajedno, ili je to kliše? Pa, jeste malo, kako kažem, malo izgleda kao nespojivo, ali i malo je dosta i problema, kažem, i sa te strane s ljudima koje sarađujem kao mašinac, a i vamo s ljudima koje sarađujem u muzici zbog toga. I bilo dosta tih predrasuda, ne znam, počeo da radi, on kao, a evo ga, ovaj pevač, kao naš, on šta on zna, on je vratno tamo nije završio neku. Dok malo ljudi, dok malo ne steknemo neki odnos, ovako, da počnemo da radimo zajedno neke zbiljnije kakve stvari, i onda vidiš da otprilike znaš da radiš i ovo i ono, i tako ide. Trenutno si angažovan u Kolubari Metal, u FEU, je li tako? Jeste, posljednje 2 godine. Na kojoj poziciji? Tehničar za čelične konstrukcije. Koliko je to zahtevno? Koliko ti oduzima vremena, snage za bavljenje muzikom? Pa, u suštini jeste malo naporno kada krene prva sezona, to do duše sad ne, zbog koronavirusa, ali tipa kad krene sezona tada, na primjer, od maja pa do septembra, oktobra, ono kad se sastavio, na primjer, 7-8 dana, pa onda ideš u prvu smenu, pa je tamo papirologija i sad čuje Bože, onda je malo, bude naporno, treba malo da se odmori mozak. Ali, kažem opet, ko ima volju, može. A zbog čega baš narodna muzika, eto tako da je definišem? Pa Šumadija, šta ćemo, otkud znam, ne znam, to je neka, tako valjda, otkud znam, neko zavoli rock, neko zavoli folk, ne kažem, opet slušam dosta žanrova, volim slušam i rock, pogotovo volim hip-hop, slušao sam čak i heavy metal, ne znam, dosta baš žanrova poznajem i mogu da slušam svašta, ne postoji, imam da kažem da sam se sad okupirao lopu, sad sam slušao narodnu muziku ili folk, kako god ga oni možda ga zovu. Slušam, znači gledam muziku samo znači na dobru lošu, to je snova koja prija mu uhu i koja mi ne prija. Učestvovao si u Zvezdama Granda. Svako ko se pojavi na onoj velikoj sceni, trudi se da ostavi utisak kako glasom, pojavom, a mnogi se trude da ostavi utisak i tako što će napraviti neki skandal ili nešto. Za tvoju karijeru nisu vezani skandali. Pa kaže, hvala Bogu, pa nisu, nisam išao u tom pravcu, nisam želeo da mi se karijera gradi u tom pravcu, nikada bi ikada želeo da bude tako. Ljudi koji grade opet tako, kažem, svaka čast pozdravljam, ok, to je njegov izbor, ali ja kažem, ja sam uvijek želeo da dokažem svojim, kažem, vokalnim sposobnostima da sam to ja, da bi mi ljudi zavole zbog toga. Da li je to inače u životu da uvijek biraš teži put? Pa u suštini, vratno se tako namestio, to je od čoveka do čoveka, ali eto, meni se tako zalomilo i ne žalim se, meni je opet lepo. Mislim, bitno je, meni je lepo, da li se to nekom sviđa, da se ne sviđa, nije ni bitno. Ima, uvek će dopreti do pravih ljudi.
Naravno, poznat si i dosta ljudi te slušalo i putem društvenih mreža i putem YouTube-a, ali uskoro izdaješ i svoje pesme. Tako je. Pa prva pesma koja je izašla, to je bila moja autorska pesma. Ja sam radio tekst, moj kolega Stefan Ćirić je radio muziku. Sve smo odradili u live verziji kod Amila Loja, Alo Music na YouTube kanalu. Možete pogledati pesmu za ove godinama. Pesma je imala ovako lep odziv. Radili smo, svirali smo i na svirkama, ovako lepo je prošlo. To je neki ovako malo, da kažem, neki šlagerski narodnjak, nešto tako. Međutim, nisam nikad uradio ceo aranžman te pesme, jer nekako nisam vidio tu pesmu u tom svetlu. I onda smo ostavili takvu live verziju, možda sutra nekad, ne znam, ako se nešto desi, pa nešto bude neka dobra priča, pa neko napravi nešto, ali za sad je tako. Kasnije, prošle godine smo uradili, to jest sam uradio drugu pesmu, Glavni svedok se zove, pesma je trebala da izađe na proleće, međutim, kako je krenulo sve ogon gula i trebali smo i spot da radimo i trebao je da bude angažovan neki poznati glumci u spotu. Stvarno je bilo osmišljena priča spota, odlično, baš bilo vrhunski i dosta je trebalo se uložiti u tu pesmu i dosta sam očekivao te pesme. Međutim, zbog ovog koronavirusa to je sve stalo i sad čekam neko drugo vreme. Trebalo bi možda da izađe sad na proleće, ako ne, onda ćemo čekati vratno toku godine kad se bude upotrebio pravi trenutak. Ti imaš tu sreću da ti egzistencija ne zavisi isključivo od pevanja, imaš siguran posao, ali znamo koliko korona je uticala na estradu, posebno na mlade pevače koji tek grade svoj put i koji su faktički već godinu dana bez ikakvih prihoda. To jeste, ja kažem opet hvala Bogu, učio sam, išla mi to, ok, to kažem obrazovanje i voleo sam mašinstvo i muzika, obe su moje velike ljubavi. Hvala Bogu, pa sam se ostvario, mislim, delimično sam se ostvario jednom i drugom i ok, plivam u nekim vodama. Naravno, može uvijek da se napreduje. Ali, kaže, ima dosta ljudi koji su se baš bazirali samo na muziku, znači samo ceo svoj život posvetili su samo tome. Znači, svako se usavršavao, dao sve od sebe da bude bolji u svom poslu. I ljudi su ulagali, znači, dosta novca, dosta svog vremena, išli su vratno i u škole, ne znam. Mnogo ljudi, znači, sve svoj život posvetili samo tome. I onda kada je došlo ovaj koronavirus, ok, uticalo na sve, ali najviše pogodilo, znači, našu branšu. Znači, najviše pogodilo ljudi koji se bave, znači, tim javnim poslom, ne znam, i ljudi koji učestvuju u tom javnom poslu. I onda, ne znam, kada je država dala su pomoć, na primjer, umetnicima, znači to nisu palili samo muzičari, znači to su bili muzičari, slikari i vajari, ne znam ja, znači bilo koja kada se bavio nekom umetnošću, i ljudi plaćaju, znači i porez, i zdravstveno, i socijalno, i sve dalje, sada će sve dažbine, i sad ljudi samo gledaju, znači ono, sam vrh te estrade, ne znam, one koji najviše zarađuju, da ne imenuju, sad dalje, i jedna kao šta će njemu, da mu da 90.000 dinara, a nekom tamo čoveku koji je, znači, ceo život posvetio tome, i onda godina dana ti nemaš prihoda, jer zamisli, stavi situaciju da ti nemaš, da ti u firmi godina dana ti kaže da nemaš platu. Takva slična situacija i u sportu. Znamo da je tenis jedan od sportova gde se najviše zarađuje, pa je Novak Đoković ponovo skrenuo pažnju na one mlade sportiste koji su takođe ostali bez prihoda. Eto, to možemo uporediti sa estradom. Tako je, tako je. Ali to, stvarno, dosta su me razočarali reakcije ljudi, znači to ne mogu da shvatim. I opet kad pričam s ljudima, zato kažem za tu pomoć koju su ljudi dobili, i oni opet se hvataju za taj, kažem, sam vrh ljudi koji su zarađivali mnogo. Ja ne kažem, tim ljudima to uopšte nije potrebno. Ali to je samo 5% od svih, ako i 5% od svih ljudi koji ostali zarađuju, znači da kažem, neki normalni imaju novčani priliv. Jer ne može se poredi ljudi koji, znači, lopom kao ja pre sad ovde u Kolubari, na primjer, imam se, znači, sigurno znači da će imati taj mesec toliko i toliko. I ljudi koji, na primjer, ne znaju da će sutra, da će mu, ne znam, puknu glasne žice, da će sutra da mu otkaže svirku ili da će, ne znam, da se opet desi neki ovakav problem. I u tom je velika razlika. Ali to, ono, ljudi ili ne žele ili neće shvatiti ili ne se gledavaju stvari na taj način. Stefane, znamo koliko je estrada popularna, koliko su zvezde granda popularne među mladima, koliko njih želi da se dokaže u muzici, ali između ostalog i na estradi. Ti si možda pozitivan primer da može neko da vodi miran porodični život, da se bavi svojom karijerom, ali da se bavi i onim što voli, a to je muzika. Šta bi poručio tim nekim mladima koji tek kreću?
Pa mlađima, ne znam, treba u suštini treba biti autentičan, ne treba niko kopirati. Ok, treba imati neke uzore, ali svakog grabiti po nešto. Svako opet, ja bi preporučio, znači da se kažem, da rade na sebi, na svom savršavanju vokalnom i muzičkom, da snimaju svoje autorske pesme, jer to mi za će biti najvažnije, jer kako su krenuli, mislim da kavera će biti sve manje ili će morati se plaćati obrade i slično. Sad svako bira svoj put, da li će biti, kako kažem, skandal majstor, da će biti nešto lopam, kao, primjer, Tonji Cetinski, čovjek koji, znači, znamo ga po dobrim pesmama. Da li će ga, znači, pamtiti kao šarlatana ili će ga pamtiti kao dobrog pevača. To je opet stvar od osobe do osobe, ali to je njihov izbor. Samo znači da se usavršavaju, napreduju i to je to. Strpljenje je najvažnije. U suštini da, kao u svakom poslu. Rad. Pa najviše strpljenje i upornost. Bez toga znači ništa. I kada dođemo kod tebe u fabriku, a doći ćemo često, snimamo u metalu, šta ćemo čuti, koju muziku? Jel može da se čuje muzika od one buke, nas zaboli glava posle 15 minuta u fabrici? Čućemo samo i velike decibele kad budemo dole bili u mašinskoj obradi i slično. Čućemo aparate za zavarivanje i brusilice. Tu nećemo čuti neku muziku, čućemo samo eto, tim delovima koje radimo i čućemo tad o tom poslu koji radim tamo. To tada. Šta obično slušaš? Koji su tvoji omiljeni pevači? Šta slušaš u slobodno vreme? Pa sve zavisi od raspoloženja, kako kad. Što se tiče narodne muzike, ono, bez premca mi, znači, na prvom mjestu Tomu Zdravkoviću i njegove pesme uvožavam i zato što je čovjek bio autor svojih pesama. Ok, i zbog tog života koji je živeo, vjerojatno zato je napisao, ali eto, ono mi je na prvom mjestu. Volim da slušam, mnogo volim da slušam rap, hip-hop, naš domaći. Ne znam, ali to ono staru školu, nema pojma, Džusa, Sindikat, Struka i tako dalje. Ponekad, ne znam, neki hard rock mi padne na pamet isto. Ali to su uglavnom neke starije stvari, od novih stvari ono slabo. Ne znam, mislim, na svirkama pevam i ove sad novitete, ove koje su sad popularni, tako, među klincima. Ali to ono zbog posla. Ne kažem da to je loša muzika, ali ono, ne prijam. I retko koja pesma kaže, ne znam, na primjer Rasta je sad mnogo popularan, ima par njegovih pesama koje mi se sviđaju, koje su onako lepe tekstovi, ne znam, i to mi se sviđa što je on potom autor svojih pesama. Ali ono, sve zavisi kako kad, koji svako. Koliko su klubske svirke bitne za tebe, koliko te znače ti nastup i kako se osjećaš na njima? Pa u suštini ja kažem, opet, to sam baš više pričao sa sestrom, da više volim gdje ima više ljudi ili manje ljudi. Ja kažem, opet, mi smo kao band radili i dva veća koncerta radili smo u Valju kao za Oskar popularnosti kao prateći band, tu smo bili otprilike 2000 ljudi i radili smo sad prošle godine u Lajkovcu kada je bio General Lončarević, radili smo kao predgrupa, tu je bio na pun trg sa ne znam koliko možda stane, možda 1000 ljudi, tako nešto otprilike. Opet, da kažem, radili smo i, ne znam, neke rođene koje bude naprijed 20 ljudi, 30 nekog zatvorenog tipa. Pa svi imamo sve prednosti. Naprimjer, ja više volim ono kad smo u masi, da kažem, kad ljudi pevaju, kad su veseli. Kad mi više ljudi, to nekako, ta kontrola, taj odnos sa publikom je mnogo ispoljeniji na tim većim svirkama. Doduše, ali na manje, na tebe, naprimjer, manje veseljima više volim, zato su ljudi mnogo opušteniji. Znači, ljudi dođu baš onako rasterećeni i bude lepo, mnogo bude lepše. Da kažem, lepše je meni kao merak ti radiš. Sad da kažem, opet ima jedno i drugo imaju svoje prednosti i mane. Koliko te Lazarevčani prepoznaju? Da li se slikaju sa tobom? Da li postoji ta vrsta popularnosti? Da li ti prilaze na ulici? Znaš kako, kad kažu kad uspeš u svom gradu, to je najteže. Ja to nisam doživljavao u Lazarevcu, kažem, radio sam stvarno po celoj Srbiji, radili smo i malo u inostranstvu. Da kažem, slikali su se ljudi, lopa naprijed iz Beograda, ne znam da smo sve radili, Novi Pazar, Novi Sad i tako, naprijed na tim svirkama, ok, sa strane u Lazarevcu, pa ono, retkost. Bilo, dešavalo se, neću kažem, nije, ali retko. I to, ono, ako slika dođe, naprijed neko dete se baš ovako duševi pa dođe pa slika. Taj neki tip. Koji su tvoji ciljevi? Kako vidiš svoju budućnost? Da nije bilo ove korone, pa bi nešto rekao sad. Ne znam, sve mi je sad nešto neizvesno. Ja kažem, šta bi voleo? Voleo bi samo da kad bi prošla korona, izdao bi tu jednu pesmu, imam već u plan drugu da radim. Voleo bi se posvetiti baš tom autorskom radu i da radim, znači, svoje pesme. Kažem, za par godina
da se napravi neki kao neki CD, neka kompilacija, nešto, da se ostvari znači tu u muzici. I voleo bi da završim, sad mašinci vjerojatno znaju šta je IV kurs za internacionalnog inženjera za zavarene konstrukcije, voleo da se ostvari u tome i da ispitujete ta zavarene konstrukcije, te vaše odgovorne varove. Eto, to mi je neki cilj, da kažem, koji bi podigao moj posao jedan i drugi na sljedeći stepenik. Porodica, kada su u pitanju porodički odnosi? Pa, oženio sam se prošle godine u oktobru. Nismo mogli da pravimo svadbu, trebalo je to opet zbog ovog virusa, mora ga spomenem. Međutim, pomerili su sad za jul, da kažem, pravimo neko veselje i supruga sada živimo zajedno, ali nismo ništa ozvaničili, jel, kažem, ajde papir, ne znači mi ništa, tako smo se, mislim, dogovorili, tako smo se složili. Sad to sve ide svojim tokom, kažem, hvala Bogu, i ona isto mašinac, isto završila mašinski fakultet. Čekam, da sad ne žalim se, lepo. Želimo ti puno uspeha u svemu tome što si planirao i naravno da nam dođeš ponovo u studio, bilo je pravo zadovoljstvo pričati sa tobom i nadamo se da će ovi mladi ljudi koji gledaju ovo i koji će nas gledati na YouTube-u krenuti tvojim stopama i tvojim primjerom. Hvala vam. Prijatno. Sada da pogledamo kratko jedan muzički spot.